Dobro jutro svima vama koji ste nam se upravo sada pridružili. Mi nastavljamo dalje sa vrlo zanimljivim temama. Tako je. Zamislite za trenutak da postoji isceljujuća tehnika koja je za kratko vreme postala visoko cenjena od mnogih psihijatara, psihologa, zdravstvenih radnika širom sveta. Tehnika koja ne koristi operacije, lekove ili bilo koja druga pomagala. Da, iako je to teško zamisliti, takva tehnika zaista postoji i ona se zove tehnika emocionalne slobode. Naš i vaš gost ovoga jutra je priznati internacionalni trener sa velikim praktičnim iskustvom. Ona se zove Jasmina Kovacev, poreklom je Novosađanka, a posljednjih 16 godina živi na Novom Zelandu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Neki godinu dana ponovo se vidimo. Jeste. I ponovo ćemo podsjetiti naše gledaoce šta je to tehnika emocionalne slobode. Tehnika emocionalne slobode pripada jednoj novoj grani koja se zove energetska psihologija. Vrlo mlada i probija se fantastičnom brzinom u svetu, to je jedan spoj istoka i zapada. Uslovno rečeno možemo reći to je kao psihološka akupresura ili emocionalna akupresura. Malo teško zamisliti. Da. Vi ćete večeras u 18 časova održati i predavanje na ovu temu. Naravno, to je predavanje koje je otvoreno za sve koji žele nešto više da čuju o ovoj tehnici i isto tako za sve one koje žele da preuzmu odgovornost za sebe, nauče nešto što je na nivou samopomoći, jer ovo je uvodno predavanje edukaciji koja sledi iza toga. Dobro, kome se može koristiti ova tehnika? Tehnika može se primjeni, kako osnivač kaže, u svemu. Probajte na svemu. Prvenstveno je namenjena za emocije, jer emocije su u korenu mnogo čega. Znači, u raznim zdravstvenim stanjima, u različitim dostignućima, da li u biznisu, da li u sportu, može se primjenjivati na traume veoma bezbedno i sa fantastičnim rezultatima. Može se primjenjivati za zavisnosti. Ima ovdje širi je spisak, traumatična sećanja, strahovi, fobije, ovisnosti, poslovna dostignuća. Gde je najuspešnije, ali imate neki podatak? Da vam kažem, na emocijama bilo koje vrste najbrže deluje. Što se tiče uspešnosti, zavisi od kompleksnosti problema. U suštini imamo izuzetno visok stepen uspešnosti. Međutim, kompleksnost problema određuje brzinu tretmana. U svakom slučaju postiže se rezultat koji je neuporedivo brži, na primjer ako poredimo sa klasičnom kognitivnom behavioralnom terapijom, postižemo rezultate bar 3 do 5 puta brže. Znači, prilično je brzo, a koliko brzo, to zavisi od svakog individualnog slučaja i koliko je kompleksan. Kažete mi, kako to u praksi izgleda? Ja sam čuo da to je neko tapkanje, to je čitao sam. Jeste. Sama tehnika, da. Možemo da probamo na meni. Samo da vam objasnim princip na kom funkcioniše. Znači, suština je da smo mi mentalno povezani sa onim što nam kreira problem. Jer u principu nama se nešto desi, mi kažemo u to vreme se desi energetski poremećaj u telu i tada praktično smo u emotivnom nekom načinu. Znači, ono što mi radimo, mentalno se povežemo sa onim što je problem, recimo strah ili bilo što drugo, i vršimo stimulaciju akupresurnih tačaka, to su bioaktivne tačke koje akupunkturisti jako dobro znaju, i dok stimulišemo te tačke... Samo bez igala. Bez igala. Tako da, dok stimulišemo ove tačke, energija počinje da teče kroz telo. Cela veština ove tehnike nije u stimulaciji tačaka, to je neophodan deo. Veština tehnike je u mentalnom povezivanju sa određenim aspektom problema, jer svaka situacija ima masu aspekata i važno je, znači, voditi kroz aspekte, uklanjati delove po delove aspekta i u suštini relativno brzo, u stvari veoma brzo, dolazi do protoka energije koji se na kraju manifestuje jednom smirenošću, neutralisanjem emocija koje su u korenu mnogo čega. Ali to znači da samo, izvini Sanja, da to možemo onda sami na sebi primjenjivati ako naučimo tehniku ili uvijek mora postaviti trener? Da vam kažem, definitivno možemo sami na sebi, ali treba da znamo kako je koristimo. Tako da svako može, moje dete koje sad ima 11 godina, koristi na sebi na osnovnom nivou. Naravno da je terapeutski nivo nešto
to sasvim drugo, neuporediva priča. Ali u zavisnosti od nivoa znanja i sposobnosti traženja aspekta zavisi i uspeh koji možemo postići. Ali definitivno na nivou samopomoći jako puno čovjek može sebi da uradi. Sad recimo, ako pogledate da čovjek može u 50% bolnih situacija da pomogne sebi sa osnovnim nivom samopomoći, koliko to znači. Da. Ali verovatno ima i onih skeptičnih koji ne veruju da je sve ovo moguće. Kakva su vam iskustva sa njima? Znate, sve što kaže se kada nešto novo izađe, prvo se ljudi smeju, onda praktično to jako odbijaju i na kraju, nekad i agresivno, i na kraju dođe do prihvatanja. I to je tako sa svim onim što je novo, posebno nešto što je ovoliko drugčije od svega što nam je do sad poznato. Tako da je to proces i normalno je. Da, poznato je u svetu. Dosta. A koliko je kod nas razvijena ova tehnika? Pa i kod nas počinje se... I vi ste nekako došli iz sveta, iako ste naši. Jeste, jeste. Pa moja velika želja je bila i ranije da to donesem i počela sam pre 3 godine edukaciju na našim prostorima i polako počinje da se širi. Ja mislim da smo vrlo brzo u momentumu kada će velika većina ljudi znati za ovu tehniku i onda će od dole praktično ići prema gore. Neće doći od gore. Mogu da vam kažem, jako me je prijatno iznenadilo. Držali smo nedavno trening prvog nivoa u Beogradu. Imali smo fantastičan broj u odnosu na ranije konvencionalnih terapeuta, psihologa, psihijatara, psihoterapeuta, nikad kao ranije, što je veoma ohrabrujuće i daje nadu da će u konvencionalnim pristupima biti vrlo skoro prihvaćena i kod nas. Nadamo se. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Imali smo još par pitanja, ali dobro, ne možemo sada. Možemo pozvati ljude na adresu gdje da dođu večeras. Naravno, pozivamo, podsjetit ćemo Sanja. Još jednom, znači sve zainteresovane podsjećamo na to da dođu večeras u 18 časova u ulicu Radnička 20A i da primenite ovo efikasno sredstvo za uklanjanje tegoba i to odmah.